Do 9. jula vlasnici motornih vozila imaju priliku u okviru akcije Ispravno vozilo, bezbedno vozilo da besplatno izvrše kontrolu tehničke ispravnosti svog vozila. Besplatnu kontrolu moguće je izvršiti i u Automotoklubu Zastava u Staroj Pazovi. Odziv je slab, jako malo. Za dva dana tri vozila su bila na pregledu. A dok smo snimali razgovor, na besplatan pregled stigla je jedna Opel Corsa. Najviše se obraća na sistem za upravljanje vozila i na sistem za zaustavljanje vozila. Kakva su ova tri vozila bila što ste kontrolisali do sada? Pa dva su bila neispravna, jedan bio ispravan. Taj tehnički pregled ne važi za registraciju, to je čista provera ispravnosti vozila. Akcija Ministarstva unutrašnjih poslova, Automoto Saveza Srbije i Asocijacije tehničkih pregleda do 9. jula je preventivna i podaci o ispravnosti ili neispravnosti se ne evidentiraju. Eto prilike da uputimo još jedan poziv vlasnicima motornih vozila da dođu, besplatno kontrolišu svoje vozilo i tako na neki način daju doprinos poboljšanju bezbednosti saobraćaja.